I pozdrav ljudi, moj ime je TheBigGeeBoy, ono što sada igramo, jebem ti oslobod, odlepilo mi se ovde. Ono što sad igramo je Outlast 1, epizoda 5, valjda. Da, samo podešavam se ovde da upalim sliku sa lepom kucom ovde, sa nekim kučićima, da lepo mogu da se ne traumiram dok igram. Šalim se. Palim tajmer, bre, znam koliko snijam otprilike. Okej, krećemo. Znači... Nemam pojma da li trebam ovdje da idem. Tamo sam pomislio da mogu da pročitam šta piše. Zapravo ne mogu. Okej, trebam ovdje da idem. Ovdje nema ništa. Možda ima neka baterija, otkud znam. Kanalizacija. Fazonu, sad će ovdje da mi iskoči. Si živ, brate. Tek čuknem. Šta nije što ne mogu da ga, na primjer, drmnem ili tako nešto. To bi bilo zanimljivo. Gledaj sad kad mi iskočio iz leđa. Neće, dobre. Mislim kao da će fora... What the fuck? Nešto je prošlo ovuda. Iz ovog pravca. Ne bi da idem ovdje. Fuj, fuj, fuj. Ovo je na kraju, pretpostavimo da je kao da su merdevine pale na ovoga ovde i da su mu tako sjebale sve živo šta ima u sebi. Ovde. Ovde ne može da se ide. Okej. Ne može ni ovde. Ovde jedino. Gde je prošla ona mese. Šta god da je zapravo. Ja kad sam se ja malo okrenuo na ovu stranu. Kad mi je sad, kad sam prolazio kroz ovo, je. Znači, koji trip. Eki. Malo da kucnem crvene tečnosti. Zvane krv. What the fuck? Trebam da snisim vodu. Prison drain. Female drain. Okej. Trebam da isisam vodu odavde. Shit. Baš je ovi sad našao da dođe, a? Fuck. Debela strvino. Ja ga i ne vidim, gde bre? Fuck! Ma neću, dođe, odustala mi je ljudi. Neću.
Neće. Da vidim šta radi tamo. Dobro, nema tamo ništa. Znači kad dođe kad mene, kad neka meni ovdje. Da li ima baterije negdje ovdje? Nema nigdje. Da zamenim ja ovo što imam trenutno, iako sam... Vidio? Taman sam dojurio do mjesta gdje sam trebao da idem. Ups, dolazi. Evo ga. Ne. A fuck! Sad gledaj se kad mi je video. Nije, dobro je. E, još sam video da otvara ormančiće kad sam se sakrio prvi put ono iz one, iz onog ormana, to je s one police. Fuck. Dajte bre, e, jedi. Nisam mogao da prođem. Mrtav sam. Vidio sam u glavuđu. Dobro, sve u svemu provalili smo. Provalili smo kuda idemo. Tako da. Opa! Ima ga tamo. Prvo pogledam da ovdje nema neke baterije. Sad ću brzo da idem u onu rupu. Nije baš brzo, ali... Opa! Evo ga ovdje, odmah ispred mene. Sam ja da on ode prvo.
sad moram na ovu ovde. Moram da čekam da vidim kad će da odade prođi. Aha, jedno ga vidi malo kako ide. Ide fuck ovde. Sad će opet da me sjebe ovde. Neće. Dobro. Ovde ne može da se prođi. Saving. Sad će mi dođi ovde, ja ću ovde da se uštekam, gde si prošli put uštekao. Nečem da dolazi. Očigledno ga nema, više. Da, nema ga. Sad ga vidim. Sad će da dođe. Evo ga, debeli. Evo ga, debeli. Sad će da ide da proverava ormančiće. Ha! Nema niko. Slobodno iti. U prevodu, daleko ti je lepa kuća. Čudo da nema nigde baterije. Pa da, i šta ću u kanalizaciji baterije? Brzo. Preskočio je ono čudo, sad ja vjerojatno trebam ovde da idem. Da bi se spustio na donji nivo. Tako je, brat. Tako je. Haha. Evo ga neki mrtvak. Dobro. Da kažemo da treba da idemo sada ovuda. Ajmo ovdje. Fuck, baterija mi je zezio. Sunce ti. Fuck. Ovo je pored, da.
Izgleda sam trebao ovdje da idem. I evo ga, saving. Neću pričam s onim uopšte. Saving. Male ward, female ward. Ajmo vidimo na male. Fuck! Menjamo bateriju. Nisam teo na vrata da proveravam, neću da idem tamo. Ništa, dobro, rešetke, idemo ovde. Okej, ovde mi neki izlaz. Ok, ljudi, ovdje ćemo da napravimo pauzu. Da, ovdje ćemo da napravimo pauzu, hvala vam što ste gledali. Mi se vidimo u narednoj epizodi, tada vi budete pozdravljeni. I vidimo se. Pozdrav. Ćao.